Gužve u poljoprivrednoj stručnoj službi u Pirotu. Dok se jedni poljoprivrednici prijavljuju za subvencije, drugi dolaze po završni klik kojim se omogućava isplata podsticaja. Isplate nema, znači oni ne mogu da dobiju pare na račun dok ne uđu u elektronsko sanduče i ne otvore rešenje. Tek onda, nakon otvaranja rešenja, smatra se da su oni preuzeli to rešenje i od tog dana teče rok od 15 dana za žalbu, iza čega mogu da im legnu pare na njihov račun koji su prijavili za registrovano gazdinstvo. Sve dok ne otvore rešenje u sandučetu, praktično se tretira da oni to rešenje nisu ni dobili. Prvi su se sa ovom digitalnom preprekom za isplatu novca susreli korisnici državnih subvencija po hektaru, za koje je prijavljivanje završeno 1. aprila. Otvaranje digitalno isporučenog rešenja u elektronskom sandučetu značiće zeleno svetlo za isplatu i svih ostalih subvencija koje poljoprivrednici dobijaju. Većini njih digitalizacija i e-agrar i dalje je izazov za čije savladavanje im je potrebna pomoć stručnjaka. Ne se razumemo se dovoljno sami, pa njihova pomoć je neophodna. Da ne pogrešimo od kuće, s njima sarađujemo lepo, od pre i tako. I zbog čega ste došli danas ovde u službu? Pa, da izvadim potvrdu o statusu gazdinstva za reprom naftu, da bi uzeo. I za potvrde i izvode, registraciju i obnovu imanja, unošenje svih promena na gazdinstvu i za druge podatke, poljoprivrednicima je neophodan e-agrar. Što se tiče potvrde i subvencija, uglavnom im potvrdu o aktivnom statusu, a i ostali papiri o gazdinstvu, znači tu je izvod za gazdinstvo, tu je setvena struktura, tu je izvod za životinje, napominjem opet i potvrdu o aktivnom statusu, uglavnom im sve to treba za konkurisanje kod lokalne samouprave, sada za neko vreme kada krenu konkursi lokalne samouprave. Da poljoprivrednike subvencije iz gradskog fonda uskoro očekuju, potvrđuju i iz lokalne samouprave. Za te subvencije prijavljivanje neće biti elektronskim putem. U Gradskom fondu za poljoprivredu je i ove godine 56 miliona dinara.